A šta mi uradi od zlatnog golfa? Šta uradi? Šta uradi? O ne mi na jugu, razbit ćeš mi šajbu! Sad ću ti ja pokazati. Stani! Nemoj ovdje mi dvi kile zlata sa golfa! Ma šta nemoj? E sad si ja napi ugine krvi. Da Bog da ti guzcu razvaljivali ko ti mog golfa. Sačekaj, brate, možemo li se mi kako da govorite? Sad mi to govoriš kad sam razbio jaja. Kako ćemo se dogovoriti? Lako, brate, plaćaš mi ovo sve što sam razbio i ja što sam razbio, sve ćeš mi platiti. Dobro. A ti ješ dobit ovo, jel ti jasno? Pa, ljubi! Stani! Da. Ljudi, pretplatite se na moj family friendly kanal! Umri, džubre!